Dobar tim, bez dileme. Vodeći na tabeli 10 bodova iz ovih 5 kola, možda je rano malo gledati tabelu, ne možda nego je rano, ali sigurno da su ih osvojili zasluženo, osvojili ste bodove na terenu. Imali su čak i situaciju da su imali dobijenu utakmicu do samog zadnjih sekunda protiv Zemona. Igrali su 1-1, ali to su neke stvari koje su kod njih. Što se nas tiče, mi imamo pozitivnu seriju za sebe, imamo dobru atmosferu, imamo želju i sigurno imamo motiv da je protiv te ekipe koje, kažem, vodeće na tabeli i koja nas je nadigrala i ubedljivo pobedila u pripremnom periodu, pokažemo da možemo da se nosimo sa njima. Oni imaju jednu godinu i jednu stabilnost u svakom smislu, i organizacijalnu i klubsku, i stabilnost u smislu da su prošle godine prošli kroz ovo takmičenje, da nisu puno menjali klub, i mislim da im je to veliki, veliki plus, ne mislim da sam siguran. Imaju trenera koji je već godinu dana s njima i sigurno da zna i da je napravio neke stvari onako kako on zamišlja, i to se kroz, kažem, rezultate vidi. Ali mi smo tu na svom terenu, znamo kako bi trebalo da izgledamo, znamo šta bi trebali da damo. Iako velika grupa, neću da kažem svako od igrača, velika grupa igrača to prepozna i napravi neke stvari. Pre svega tu mislim na odnos. Ja stalno pričam i s Milošem malo pre, da kvalitet tog dana može da bude ovakav i onakav, ali odnos mora da bude maksimalan. Onda imamo čemu da se nadamo. Odlučit će igrači, to nema priče. Uvek su igrači ti koji odlučuju i koji prave prevagu. Koliko god nešto spremite i kažete, ako on pojedinac kao pojedinac nije spreman to da prihvati, da odradi, ili ako je inspirisan i ima svoj dan, ima neki motiv više, onda je to tako. I ne, nije to tako ovde, to je na svakom nivou. Mislim, igrači su neki, pogotovo u futbolu, koji prave prevagu. Mi smo se trudili i kroz analizu i kroz neke stvari koje znamo o njima, kažem i kroz ovo, da igračima prikažemo i pokažemo da možemo i gde možemo da napravimo možda problem Trajalu. Neosporno da Lazarević odlično zna ovu ekipu i svakog igrača praktično, i da je u krajnjem slučaju to gledano si pre neki dan tamo u Žarkovu, tako da sigurno se neće oni dobro da spreme tu utakmicu, ali kažem, ne možete predvideti tog utakmici, ne možete reći sad ćemo mi samo tako, mi ćemo sad uzmemo loptu pa ćemo i da izdominiramo, ili ćemo mi samo da radimo ovu stvar. Znači, dve faze igre postoje. Postoje momenti kada je lopta ničija, ko se tu bolje organizuje, ko se tu bude bolje snašao, ko bude želeo više da što tih lopti dođe kod njega i naprave tu neke druge stvari. Normalno, uz neku dozu sreće koju u fudbalu neophodna, onda će izaći kao pobednik. Ali liga je izuzetno teška i detalji su ti koji stvarno odlučuju. Mi smo to konstatovali negde protiv Zlatibora. Sad objektivno sam mi u nekim analizama i pričama i u Žarkovu smo imali situaciju da povedemo praktično bez igre iz neke velike želje ovog malog Kostića i gola, a posle preki 2-0 i onda se totalno menja utakmica. Tako da, nijanse su stvarno u pitanju i to vidimo kroz rezultate. I ono što je po meni jako specifično u ovoj ligi, samo u 5 kola nema nijedne ekipe koja nema poraz. Znači da je to praktično svakog, ali bukvalno dobija. I eto, to je to. Ono što samo bih hteo da još jednom naglasim i želeo bi stvarno, i to igrači znaju, da oni uđu mirne glave, da budu na 100% i to je to. To je meni najvažnije i za ovo kolo i za ono sledeće. Ne treba se okretati iza sebe, ali treba tu pozitivnu atmosferu probati da se zadrži što duže, ona se zadržava rezultatima, i da je iskoristimo. A kako će, kažem, biti u subotu, vidjet ćemo, odlučit će sigurno nijanse, to sam siguran, i odlučit će sigurno neko ko bude taj dan najraspoleženiji. Ako mi budemo imali više takih momaka, bit će to.